Miru za svetu Božju reč, Evanđelje po Mateju, 26. poglavlje, 69. stih pa nadalje. A Petar sedjaše napolju na dvoru i pristupi k njemu jedna sluškinja govoreći: i ti si bio sa Hristom Galilejcem. A on se odreče pred svima govoreći: ne znam šta govoriš. A kada iziđe k vratima, ugleda ga druga i reče onima što bijah onde: ovaj beše sa Hristom Nazarećaninom. I opet se odreče sklepom: ne znam tog čovjeka. A malo potom pristupiše oni što stajahu i rekoše Petru: zaistinu ti si od njih, jer te govor tvoj izdaje. Tada se poče kleti i preklinati da ne zna tog čovjeka i odmah zapeva Petar. I opomenu se Petar reči Hristove što mu je kazao: dok Petar ne zapeva, tri puta ćeš me se odreći. Izjevšaš je napolje, plaka gorko. Petar, kada se zakleo da neće izdati Hrista, on je zaista mislio da neće. Ali kada su uperili prst u njega i tri puta kazali da je bio sa Hristom, prvi put kaže ne poznajem ga, drugi put kaže ne znam šta govoriš, a treći put se kune da s njim nema ništa, zapravo on je izgovarao vrlo loše reči da bi dokazao da on s njim nema ništa, jer kaže: govor te tvoj odaje. I Petar je zapevao i otišao je napolje i plakao je gorko. Mi kada smo ovako sami sa sobom, kada čitamo svetu Božju riječ, mi kažemo da volimo Hrista i da ga se nećemo odreći i da idemo za njim. Ali kada ljudi upere prst u nas i kažu: ti si na Hristovoj strani, ti si sektaš, ti si ovo, ti si ono, onda ga se ljudi lako odriču, zato što vrlo teško ljudi prežive to mišljenje drugih ljudi šta misle o njima. I Petrov najveći problem je bio taj šta drugi misle o njemu. I hrišćani danas, veliki broj njih koji tvrde da veruju u Hrista, imaju ogroman problem sa tim šta će drugi ljudi misliti o njima. I kada dođe taj trenutak stani pani, kao što je bio kod Petra, oni se javno odriču Hrista i sramote ga. I to je nešto zaista zastrašujuće, jer je Petar trebao da prizna Hrista i da mu bude potpora u tom trenutku kada mu je suđeno, a ne, on ga se odrekao. I zapravo svi su pobjegli i svi su ga se u trenutku kada je bio uhvaćen odrekli i kada je razapet na krstu. I bili su totalno skrvani sa tim događajem. Tako da trebamo imati na umu da se čuvamo, da ne budemo kao Petar i da ga se ne odreknemo. Javno, kada ljudi kažu da smo mi na Hristovoj strani, za nas je čast da budemo na Hristovoj strani, i ako treba da nosimo sramotu zbog toga, a tu nije nikakva sramota, onda neka je nosimo, jer mi smo ponosni na to što pripadamo njemu i što smo njegov narod. Neka vas Bog sve blagoslovi. Lep pozdrav.